Nije teško ovo naučiti, nije teško biti fina. Oni koji se staraju da otpad završi u kanti, ali i da stabla ne budu posečena pred naletom novog sloja betona, u Beogradu biju novu bitku. Ovoga puta bi park u blizini Terazija mogao da dobije novo ruho. Šta na to kažu stanovnici, proverava naša Teodora Vasiljević. Teodora, da li će park u kome se ti sada nalaziš biti pretvoren u beton kao što je najavljeno? Tako je najavljeno, kada će to biti i dalje nemamo informacija, ali postoje neke fotografije, neke najave, projekti da bi sve ovo iza mene i ovo drveće uskoro moglo da nestane i da bismo dobili još jedan betonski deo ovoga puta i u centru grada. Šta o tome kažu stanari, ali i struka, o tome ovoga jutra razgovaramo sa Momčilom Mrdakovićem, on je stanar, ali i arhitekta po obrazovanju, između ostalog. Gospodine Mrdakoviću, evo, koliko znam, već 30 godina vi se borite da ovo dobije neki normalni izgled, da se zadrži prirodni deo, ali i da bude funkcionalno. Šta kažete na ove ideje da se to promeni i šta se zapravo najavljuje? Pa, šta se najavljuje? Najavljuje se stepenište široko 40-50 metara koje će sve od Moskve da ide do Narodnog fronta. Znači 100 metara, znači 5000 kvadrata popločanog stepeništa i ne znam kome to treba, hoće neke horde da se penju gore dole, hiljade ljudi. A to je koncept Branislava Redžića koji je pobedio valjda na konkursu i sada u maju su najavili da se to razrađuje, taj projekat. Zašto to ne znam? Zašto? Dakle, izvinite, prema tom projektu sve ovo drveće koje vidimo sada trenutno, zapravo jedan deo koji sada možete da vidite je da. I ogoljen da. Već, a ostali deo će takođe da izgubi. Da, ubeležili su oni kao da će sačuvaju tu i tamo, ali znamo kad to krene, bageri i to. Ovaj deo što ste malo pre videli, to je već skinuto jedno 40 stabala tokom 90-ih, kad su braća Karić ušla u taj deo parka i po tom projektu što je pobedio na konkursu 91. Hteli da sazidaju zgradu paralelno ovoj ovde koja se zove Pametna, valjda zato što je Pametno ušla u park, ne znam zašto, budalaštine kao i dakle, sve. Dakle, sistemski se ovde... Sistemski se uništava park, napada. Kada sam to jednom prilikom ispričao glavnom urbanisti Njujorka, a žena se zgrozila, nije mogla da veruje, pa kako u parku, pa grade. Pa rekao, prvobitna akumulacija kapitala, otimaj, šta ja znam. I naši arhitekti, urbanisti, oni kao da su plaćeni po tonama betona koje se ugrađuju, a ne po dizajnu nečega što služi ljudima, što zadržava što više prirodnih elemenata u gradu. Dakle, i taj dizajn koji je samo betonski, to bi trebalo da pokrije ceo ovaj deo. Pa, kako vi kao arhitekta vidite da ovaj jedan deo imamo beton odmah od hotela Moskva, ceo ovaj deo je u betonu, kako vi vidite da se taj beton praktično spušta sada već do reke? Pa da, pa mislim, ovaj park po urbanističkom planu zadnjem koje sam ja video i sa svim prethodnim od Dobrovića trebao je, samo ne park i tad je bilo dve zgradurine i između popločano, betonirano, trebalo bi da se spusti skroz do parka ispred ekonomskog fakulteta. I sad je idealna prilika da se, pošto tu moraju već da ruše neki front zgrada u Gavrila Principa, da onda sruše sve ovo ispod Narodnog fronta, pošto je to i u planu, i da se proširi ovaj park, a ne da se uništava. Vi ste pisali peticije da se to desi. Da li je, kome ste se obraćali? Da li je bilo, kažete, 30 godina ste se bavili? Da, to je 90-ih došlo i do Vrhovnog suda. I Vrhovni sud je zabranio. Ali naravno... Kako je onda dozvoljeno da se vrati? Pa da, tako što para vrti de Burgija neće. Ovaj Hamović ili ko već, mali kolektiv, sazidao ovu zgradurinu koja je 50% veća nego što je trebalo da bude i to je naravno ušlo i tu je otišlo jedno stotinak stabala, tu su bila najveća u stvari i dobili smo ovu zgradu uramljenu, ne znam zašto. Recimo, ako im Redžić u obrazloženju svog projekta priča o tom da se u to stepenište, u okviru njega će da izlazi neki tunel
koji se spaja sa prolazom na Terazijama. I biće neke galerije, ali da, tako? Da, i, imate... i, da, i u tom, kome trebaju galerije podzemne? I u ovom objektu, pametnoj zgradi, ima nivou parka, ima mnogo lokala koji nisu ni izdati. A sad još nove dodatne praviti u tunelu podzemlju, a mi znamo kako mi održavamo javne podzemne. Jest. Ja sam htela, evo, samo da vas pitam za kraj, da li vi vidite neko rešenje ili je sasvim izvesno da ćemo u nekom narednom periodu dobiti betonske stepenice na mestu ovog parka, koji i sada nije baš u potpunosti održavan i nije se vodilo računanjem. Arhitekte koji je podigao ovu zgradu preko puta divne francuske ambasade, verovatno i ona pametna, kako se ona uklapa, meni ona liči na kartonsku kutiju sa izbušenim rupama za držanje golubova, ne znam čemu ona. I kakva je to zaštita? Ovo je u januaru proglašeno isto za veći još stepen zaštite. Zaštite, ovaj... da, kako je to moguće ako je proglašeno, ako je određeni stepen recite zaštite? Recite vi meni, šta oni štite? Šta ovaj grad i štiti ako dozvoljava ovakvu zgradu u starom jezgru grada preko puta Kalemegdana? Koja je ova arhitektura? Ne razumem. Ja evo, molim vas samo onda kratko još za kraj. Da li vidite neko rešenje, da li vi kao pojedinac, kao i stanar i struka mislite da može nešto da se promeni ili je sasvim izvesno da ovog drveća uskoro više neće biti? Sve može kad se ima volje. Naravno da može da se raspiše konkurs u kojim uslovima konkursa treba da piše da nema nikakvog kopanja ni zidanja, nego da se rešava partnerno sa mobilijarom, stazama, fontanom. Da li biste se vi prijavili onda sa takvom idejom s obzirom na... Naravno, ja mislim da bi drugi, može i međunarodni bilo kakav konkurs, ali ne uništiti park, ali u ovoj zemlji izgleda postoji neka užasna mržnja među novodošlim stanovnicima grada prema zelenilu. Valjda smo mi alergični. Vidimo šta se dešava u Košutnjaku. Ja apelujem sve te mlade ljude i to organizacije koje su podnele juče, valjda 30.000 primetbi na tu seču u Košutnjaku, da se prihvate i ovoga. U redu je Košutnjak, naravno, ali i ovo bi trebalo zaštititi na neki način. Da. Ne znam imamo još mnogo posla. Uz drveće. Ima mnogo posla. Hvala vam mnogo. Da, dakle, evo, ovo nije jedini deo grada. Pominjali smo i Košutnjak, pominjali smo brojne druge delove grada gde će drveće, nažalost, nestati u korist betona. Još nije sve izgubljeno, tako da ukoliko ima pojedinaca, društvo koje se bori, možda će ipak zelenilo ostati tamo gde je i bilo. Hvala Teodora. Ako nisam previše optimistična. Hvala Teodora, tebi i tvom sagovorniku.